Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo jednu logaritamsku nejednačinu. Kada rešavamo logaritamske nejednačine, pored toga što je potrebno da ta naša nejednačina zadovolji uslov, morat ćemo da vodimo računa i o osnovi logaritma, jer s obzirom da imamo znak nejednakosti, može nekada se desi da se taj znak obrne. I ako ne obratimo pažnju na to, može da se desi da uradimo pogrešno zadatak. Ajmo dakle za početak da vidimo kakav imamo ovde uslov što se tiče našeg zadatka. Mi znamo po definiciji logaritamske funkcije da kada imamo logaritam od recimo x za osnovu a, da to naše x mora da bude broj koji je veći od nule. Dakle, bukvalno sve ovde što imamo u zagradi unutar logaritma, to mora da bude veći od nule. Dakle, uslov koji nam se ovde nameće je da x na kvadrat minus 7x plus 10 mora biti veći od nule. Da bismo videli kada je to ispunjeno, mi ćemo uzeti i to ćemo izjednačiti sa nulom i rešit ćemo kvadratnu jednačinu. Dakle, ono standardno x1, 2. Ako ne znate kako se rešava kvadratna jednačina, bacite pogled na našem kanalu, imate stotine i stotine videa koji su vezani za ovu temu. Dakle, imali smo b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a. X1, 2 je jednako 7 plus minus koren iz 7 na kvadrat je 49 minus 4 puta 1 puta 10 je 40 kroz 2 puta 1 to je 2. X1, 2 je 7 plus minus koren iz 9 sa 2, pisat ću u produžetku, to je 7 plus minus 3 kroz 2. To možemo da podelimo na dva rešenja. Prvo rešenje je 7 minus 3 to je 4, pa kroz 2 to je 2, drugo rešenje 7 plus 3 je 10, sa 2 5. Dakle, dobili smo dva rešenja ove naše kvadratne jednačine 2 i 5, kako bi to izgledalo na brojevnoj pravoj. Ovde recimo možemo stavimo da je dvojka, ovde petica, u pitanju ovde x osa, ovde plus beskonačno, minus beskonačno, da vidimo kako bi izgledao grafik ove naše kvadratne funkcije. S obzirom da ovde imamo x na kvadrat, pored koga nemamo nijedan broj, podrazumeva se da je tu 1, odnosno plus 1. Mi gledamo taj tu broj i ako on pozitivan, odnosno veći od nule, crtamo parabolu tako da se smeje, dakle crtamo ovako. U našem slučaju to je ispunjeno, crtamo parabolu tako i potrebno je da vidimo kada je ta naša parabola veća od nule, jer ovde po uslovu imamo da ta kvadratna jednačina mora da bude veća od nule. Pa gledamo koja su to rešenja, znači to je bukvalno ovo ovde i ovo ovde. Jer praktično vi gledate ovaj vaš grafik, ovu parabolu i tu gde je ona iznad x ose, tu je zapravo rešenje, odnosno tu x ispunjava naš uslov. Dakle, naš uslov će biti takav da će x ići od minus beskonačno do dvojke ili će ići od 5 do plus beskonačno. Dakle, sva rešenja koja budemo dobili rešavajući ovu nejednačinu moraju da pripadaju uniji ova dva skupa. Dakle, našli smo uslov. Ajmo sada da vidimo šta se dešava sa našom nejednačinom, odnosno šta se dešava sa našom osnovom. Mi imamo ovde osnovu jedna polovina. A kad imamo neki logaritam koji ima tu osnovu, neku svoju a, koja je manja od 1, a veća od 0, onda se dešava da kada nam nestanu logaritmi, da će se okrenuti znak nejednakosti. Dakle, ovde ajmo da prepišem, imamo logaritam za osnovu 1 polovina od x na kvadrat minus 7x plus 10, da je veće od. Umesto ovde da pišem nulu, ja ću to malo nekako da istransformišem. Mi znamo, koristeći se logaritamskim formulama, da ako imamo logaritam bilo koje neke osnove, recimo osnove a od broja 1, da će to uvijek biti jednako nuli. Znači ja mogu umjesto ove nule da napišem neki logaritam od jedinice za bilo koju osnovu. S obzirom da mogu da biram osnovu, osnova može da bude bilo kakva, ja ću izabrati da ona bude jedna polovina. Da bismo imali sa leve i sa desne strane nejednakosti jednu polovinu, u tom slučaju bismo mi mogli da ih skratimo, odnosno antilogaritmovanjem će zapravo ti logaritmi za osnovu jedna polovina nestati. Međutim, šta se dešava? S obzirom da je osnova u ovom zadatku jedna polovina, odnosno ta osnova nam se nalazi
između 0 i 1, morat ćemo u nastavku rešavanja naše nejednačine na ovaj znak da obrnemo. Dakle, imat ćemo da je to x na kvadrat minus 7x plus 10 nije više veće nego je manje od 1. Sada uzmemo i prebacimo u jedinicu sa leve strane, imamo x na kvadrat minus 7x plus 10 minus 1 da je manje od 0. Ovo plus 10 minus 1 odmah mogu da napišem kao plus 9. Potrebno je da rešimo ovu nejednačinu, mi ćemo je rešiti tako što ćemo prvo rešavati jednačinu, dakle izjednačit ćemo ovo sa nulom, opet imamo ono standardno x1, 2, to će biti jednako 7 plus minus koren iz 7 na kvadrat minus 4 puta 1 puta 9 kroz 2 puta 1, x1, 2 će biti jednako 7 plus minus koren iz 49 minus 36 kroz 2, x1, 2 će biti jednako 7 plus minus koren iz 13 sa 2. Ovde dobijamo jedan mali problem u smislu da imamo koren iz 13, ne znamo šta da mu radimo. Mi taj koren iz 13 možemo otprilike, ja ne znam koliko je to tačno, ali možemo otprilike da pretpostavimo, nije baš toliko bitno da bude to skroz precizno, ali da bude otprilike. Ja znam da je broj 13 neki broj koji se nalazi između 9 i 16, a kada sve to korenujemo, koren iz 9 je 3, koren iz 16 je 4, koren iz 3 će biti neki broj koji se nalazi između 3 i 4, ali nekako je malo više bliži četvorci zato što je 13 bliži broju 16. Tako da vi možete to da aproksimirate čisto da biste imali predstave o čemu se radi, da je to recimo približno možda 3,5 ili recimo 3,6, možda čak i malo više, ja sad ovo lupam bez veze iz glave, nije to toliko bitno. Znači, bukvalno, u daljem razmatranju gde ćemo ovo koren iz 13 predstavljati kao neki decimalan broj, možemo da razmišljamo da to neki broj, recimo 3,5, 3,6 i tako dalje. Ali to ćemo primenjivati kasnije. Za početak je bitno da mi nacrtamo našu parabolu, da vidimo kako izgleda. Znači ovde bi bilo 7 minus koren iz 13 sa 2, ovde bi bilo 7 plus koren iz 13 sa 2, imamo x os, ovde minus beskonačno, ovde plus beskonačno. Potrebno je da nađemo sva ona rešenja koja su po tekstu zadatka manja od nule. Dakle, ovde imamo da tražimo to nešto što je manje od nule. Kako bi izgledala naša parabola? Gledamo kod te naše kvadratne jednačine, koji broj se nalazi uz x na kvadrat. Uz x na kvadrat se nalazi broj plus 1, samo što ovde to eksplicitno ne piše, dakle, naša kvadratna jednačina će biti rastuća, ovde će biti pozitivne vrednosti, a ovde će biti negativna. Mene zanima samo kad je ta vrednost negativna, dakle bit će negativna, odnosno grafik će biti ispod x ose samo u ovom ovde delu, dakle x će nama biti između 7 minus koren iz 13 sa 2 i između 7 plus koren iz 13 sa 2. To je zapravo rešenje čak i ove naše polazne nejednačine, ali to rešenje mora da prođe kroz ovaj uslov. Tako da mi obično kad dobijemo rešenje, kad dobijemo uslov, morat ćemo konačno da nacrtamo ovako jednobrojno pravo i da donesemo zaključak šta su zapravo rešenja naše nejednačine. Dakle, po uslovu, ovdje imamo recimo minus beskonačno, plus beskonačno, ovdje recimo imamo 2, ovdje imamo 5. Po ovom uslovu imamo da rešenja mogu da budu svi brojevi koji su od minus beskonačno do 2 ili koji su od 5 do plus beskonačno. A da vidimo šta se dešava sa ovim rešenjem. Mi smo rekli da recimo koren iz 13 možemo, ajde na primjer, kao 3,6 da ga predstavimo, čisto da možemo da vizualizujemo o čemu se ovde radi. Ako bismo imali ovaj prvi slučaj, 7 minus 3,6 kroz 2, to bi bilo jednako 7 minus 3,6 je 3,4, pa kroz 2 to je 1,7. Ovo je približno, ja sad ne znam koja je tu tačna vrednost. Znači to će se nalaziti 1,7 i recimo ovde negde, ali ja neću pisati da je to 1,7, nego ću pisati da je to 7 minus koren iz 13 kroz 2. I ovako ćemo da podignemo gore. Crtat ćemo prazan kružić jer je tu znak strogo manje. Pun kružić se crta kada je znak manje ili jednako ili veće ili jednako.
A šta nam je 7 plus koren iz 13 kroz 2? Pa to je kao da smo imali, na primjer, 7 plus 3,6 kroz 2, odnosno kao da smo imali 10,6 kroz 2, znači to je kao negde 5,3. Opet, ovo je čisto neka procena, možda ja sad ih rešim, ako bismo uzeli digitron, koren iz 13 može da bude jednak nečemu drugom. Znači ovde je 7 plus koren iz 13 sa 2. Naše rešenje se nalazi između ta dva. Znači nalazi će se između 7 minus koren iz 13 sa 2 i 7 plus koren iz 13 sa 2. Potrebno je da nađemo konačno rešenje. Pa nama će se konačno rešenje nalaziti ovde i nalazi će se ovde. Dakle, x će biti element od 7 minus koren iz 13 sa 2, pa će ići sve do dvojke, unija od 5 pa do 7 plus koren iz 13 sa 2. To je to što se tiče ove lekcije. Ne zaboravite se pretplatite na naš kanal i da lajkujete ovaj video. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.